Mudri dedica. Narodna priča. Bila je zima. Napolju je padao sneg. Baka, šćućurena pored peći, reče dedi: "Idi u šumu i donesi drva." Deda je obukao bundu, na glavu je stavio veliku šubaru, na ruke vunene rukavice, a na noge je obuo vunene čizme. Sa sekirom na ramenu krenuo je u šumu. Šuma je bila gusta, a sneg dubok. Deda je sekirom udarao po drveću i sam pričao: Ovo je tanko. Ovo je predebelo. Ovo ću... Odjednom se čulo neko mumlanje. Ko to tamo lupa? A deda će na to: Ko to tamo mumla? Iza stabla se pojavio medved i zamumlao na dedu. Zašto me budiš iz zimskog sna? Sad ću da te pojedem. Prvo me, Medo, probaj da li sam ukusan, pa me onda pojedi. Šta ćeš prvo? Nogu, ruku ili glavu? Daj ruku. Deda je bacio vunenu rukavicu. Medved je zagrizao rukavicu i bacio je. Ruka ti ništa ne valja. Daj glavu. Deda mu je bacio šubaru. Medved je probao šubaru, pa je nju bacio. Ni glava ti ništa ne valja. Daj nogu, možda će ona biti ukusnija. Deda je medvedu bacio čizmu. Medved je zagrizao čizmu i rekao: Fuj, deda, mnogo si gadan. Ništa ne valjaš, neću da te pojedem. Deda je odsekao drvo, vratio se kući i ispričao baki kako je prevario medveda. Baka ga je potapšala po ramenu i rekla: "Ti si moj mudri dedica."